Dobro veče. Gledate N1 Dnevnik. Ja sam Maja Žeželj. Ovo je Vest dana. Nemamo hokice, ali se uvalite tu stolicu i uživajte. Jer gradonačelnik Beograda podiže letvicu kada su u pitanju uvrede na račun novinara N1. Kakvi ste vi hokštapleri i manipulatori, a sad me pustite da hokštapleri. A ovo su i ostale vesti i teme u Dnevniku. Jednu kartu za omoljicu. Koje je sledeće? Nemate omoljicu. Kako nemate? Svuda piše da ostane na Rasavuću. Što? Zato što naprednjaci slave rođendan. Slavljenici o kopanju litijuma uzdržani. Jeste za iskopavanje litijuma? Ne dajem intervju. To me ne dajem nikada. To ću da odlučiti. Neki pametniji, stručni ljudi. Ako struka kaže da, onda da. A protivnici iskopavanja litijuma večeras na protestu u Čačku. Jedan maloletnik povređen, drugi priveden posle pucnjave ispred srednje metalske škole u Sarajevu. Zastrašujuće, zaista sam zabrinuta kao roditelj. Uhapsićete nas. Nalazimo se u nacionalnom parku. Kako je takozvana Lekina vila u sred nacionalnog parka Fruška Gora postala zabranjena zona? Sutra oblačno uz duže sunčane periode, a promena vremena početkom novembra. Podigao je Aleksandar Šapić još jednom letvicu. Hohštaplerima je nazvao novinare N1, a uvrede je obogatio prezentacijom. Pokušavao je da drži čas novinarstva umesto da govori o onome što je u opisu posla gradonačelnika Beograda. Počelo je neobično pristojno. 100 godina poživite i vi i sve vaše kolege. Od srca vam to želim. To je što se rođendan tiče. A onda totalni zaokret. Umesto odgovora na pitanja, usledili su epiteti. Meni je važno da javno zna kakvi ste vi hokštapleri i manipulatori, a sad me pustite da završi. Hokštapleri. Teško. Kada su kolege iz drugih medija reagovale, pokušao je Šapić da ublaži. Nije mislio na pojedinca, nego na sve zaposlene na N1. Sve zbog toga što mu ta medijska kuća ne daje dovoljno vremena u programu i, kako tvrdi, izvrće njegove misli. Vi ne možete da mi odgovorite koliko ću ja sekundi imati u vašem prilogu da bi moj odgovor koncipirao da upadne tačno u prilog da ga vi ne biste... Nisam vidovit i ne mogu da znam šta ćete unapred da kažete. Vi čekate da ja prvo sve ispričam da biste procenili kako ću... Logično, tako funkcionišu mediji. E pa vidite, sad ću upravo ja da vam pokažem kako funkcionišu mediji. Pa umesto da prođe medijski trening i nauči šta je televizijski prilog i kako se komunicira sa novinarima, objasnio je gradonačelnik šta mu smeta u novinarskom poslu. Nemamo hokice, ali se uvalite tu stolicu i uživajte. Postalo je ubrzo jasno da je tabla stajala isključivo tu gde jeste, zbog posebne prezentacije, između ostalog o tome koliko pitanja postavljaju novinari, sa sve brojčanikom. Ajde, pusti da čuje. Beograd je grad u kom dobar deo grada nema kanalizacije, postoje saobraćajne gužve. Šta je kolega Sovilj ovde slagao, iskrivio ili nešto slično? Naravno da je napravio prilog novinar onako kako on vidi stvarnost i kako on vidi taj razgovor i kako on vidi ključne teme i kako on vidi ključne teze i ima prava da ih komentariše. Izgleda da ne zna to Šapić, pa je izlistao teme koje mu smetaju, koliko je puta puštana njegova izjava, koliko parafraza. Otvorio temu, zaključio, presudio. Ste vi lično radili analizu medijskog diskursa ili ste platili nekoj agenciji? Ja vas sada molim. Ja vas isto molim, evo već 20 minuta da prestanete da targetirate moje kolege. Ja vas molim da me ne ometate jer mogu i mikrofon da vam isključim. To je jedan takođe, kako da kažem, jedan manir vlasti da novinare doživljavaju kao apsolutno sopstveni servis za promociju njihovih aktivnosti. Pošto promocije na N1 nema, duže od 45 minuta trajala je novinarska škola Aleksandra Šapića. Svega desetak ono zbog čega je prvobitno pozvao medije. Pseudokonferenciju ste sazvali da bismo mi ovde došli da vi to nama objasnite. Mogu ja se da... Jel to realno?
da li je realno ovo što vi radite sad? Da, ovo je realno. Hvala vam mnogo na izvanom vremenu. Ovim ste pokazali o sebi najviše i zamolit ću kolegu, ako smo kolege, da što pre okači ovo na YouTube, da mogu da koristim i ja koncert plan. Rado, hvala vam mnogo. Svako dobro. Da je svrha svega zapravo obračun sa N1, dokazuje i to što je provladin Informer konferenciju, za koju se nije znalo kojim je povodom organizovana, prenosio sve vreme uživo. Videli ste strašno nervozu onda kolege sa N1, ako se vam kolegu može nazvati. I u Nezavisnom udruženju novinara Srbije konstatuju, čini se da je ceo događaj isceniran. Da je to učinjeno sa namerom i da je zapravo kompletna konferencija upriličena kako bi se izrekle ozbiljne uvrede. Pojedine kolege koje vređanje nisu želele da slušaju, napustile su Šapićevo izlaganje. Očito da je ta njegova, ja ne znam kako, netrpeljivost koju on osjeća prema novinarstvu kao takvom, prema novinarima kao takvima, uznapredovala. On vređa i unižava dostojanstvo ovoga grada. Osim NUNS-a, reagovale su i gradonačelnikovo ponašanje osudile i opozicione stranke, kao i nevladin sektor. Mladen Savatović, N1, Beograd. Politika Aleksandra Šapića je infantilna, ocenjuje potpredsednik glavnog odbora i poslanik SPS-a Branko Ružić. U normalnim okolnostima Ružićevo gostovanje na N1 ne bi bilo vest. Međutim, u okolnostima u kojima mi radimo, izazvalo je brojne reakcije, pre svega u provladinim tabloidima koji su nastup ocenili sramnim. Reagovao je i predsednik stranke Ivica Dačić. Tvrdi da je SPS ponosan na sve rezultate koji su postignuti i spreman da nastavi saradnju sa Srpskom naprednom strankom i Aleksandrom Vučićem. Svaki drugačiji pristup nije politika SPS-a i može da predstavlja samo pojedinačne i lične stavove, rekao je Dačić. Evo i momenata Ružićevog gostovanja koji su mogli da zasmetaju osetljivim ušima ljudi u vlasti. Jel poznaje neko tog Šoleka, ta priča Šolak? A znam, ali mi nemojte da svi u šiframa pričamo, mi živimo 600, u tom ambijentu. Ne znam koliko je Đilas, kažu, 619 miliona. Pa neka ga uhapse, ako je kriv čovjek. Da li je ta kritika Šapića autohtono došla odatle, iz SPS-a, iz centrale stranke, vi ste se dogovorili da on nije dobar gradonačelnik, da se kajete, kako je rekla gospođa Paunović, što ste za njega glasali, ili je to uz dogovor sa SNS-om? Sada ta kajanja, mislim, znate, nakon toga sam čuo da i predsjednik Dačić izrazio kajanje zbog njeno kajanja, ali politika je proces u kome, znate kako ona narodno kaže, posle jednog procesa prosto nema kajanja. Tako da mislim da ta priča o plavim autobusima, o prebacivanju Josipa Broza, o reviziji istorije, to je prosto jedna infantilna politika. A svoju politiku pre 16 godina promenili su Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, nekadašnji radikali, tada su osnovali SNS. Večeras su u Vršcu slave rođendan po istom scenariju kao i prethodnih godina. Pristalice te stranke dovožene su tokom popodneva u ovaj banatski grad koji je bukvalno pod opsadom. Nerado su sa ekipom N1 razgovarali o gorućoj temi u zemlji, o iskopavanju litijuma. U isto vreme u Čačku večeras su se ponovo okupili protivnici iskopavanja litijuma. A protest u Čačku i proslavu u Vršcu prate reporteri N1 Nenad Božović i Žana Bulajić. Najpre idemo do Vršca. Žana, 16. rođendan, 16. put. Isti scenario, kolone autobusa koji dovoze pristalice i praktično blokiran grad. Tako je, Majo, blokiran grad. Evo u ovim trenucima kraj tog zvaničnog dela i vatromet iznad Vršca. Ono što je danas, kako izgledao Vršac, bio je blokiran praktično tokom čitavog dana, kako za stanovnike Vršca, tako i za one koji su se danas ovde zadesili. Niste mogli automobilom da se krećete, imajući u vidu da su ulice kao u Milenijum centru gde se proslava 16. rođendana naprednjaka održavala, bila je moguća samo autobusima. Autobusi su dolazili iz svih krajeva Srbije, jedino su oni i službeni automobili kojima su dolazili funkcioneri i visoke zvanice
mogli da prođu do Milenijum centra. U samom Milenijum centru zanimljivo je danas nije mogla da se održi, odnosno da ima časove ni muzička škola i zakupcima lokala. Tu je rečeno da danas neće raditi zbog mitinga, odnosno zbog proslave rođendana naprednjaka. Kraći radni dan danas su imali i u samoj bolnici u Vrbcu gde su radili, kako nam je rečeno, sa smanjenim kapacitetom. Isto to desilo se i onima koji su radili u javnim preduzećima, s tim što je njima na neki način sugerisano da se upute ka Milenijum centru i da budu ovde već posle 16 časova. Problem zbog ovog velike proslave 16. rođendana Srpske napredne stranke imali su međutim i meštani okolnih gradova koji nisu danas došli u Vrčac. Naime, u nekim od njih, kao što je Pančevo, danas praktično negde posle 12 sati nije bilo međugradskog prevoza, tako da ukoliko ste krenuli ka nekom obližnjem selu ili po samom Pančevu, niste mogli da naiđete na autobus, a moj kolega Miodrag Sobilj pokušao je da kupi kartu do Omoljice i evo kako je prošao. Jednu kartu za Omoljicu, koji je sledeći? Nemate Omoljicu. Kako nema? Svuda piše da je Omoljica da na saobuću. Što? Pa uđite na nekak, ćete A što je obustavni saobraćaj, ne razumem? Ili ima do Starčeva bar? Nema. Obustavljanje saobraćaja do 20 časa. Dakle, kao što rekoh, Vršac tokom dana blokiran. Kada se uđe u sam Vršac, nekako vam u oči padnu činjenica da je bilo na desetine bilborda sa oznakama Srpske napredne stranke, ali samo jednog čoveka, Aleksandra Vučića, ni na jednom bilbordu, sem broja 16, koja značava broj godina postojanja naprednjaka, nismo videli nikoga sem Aleksandra Vučića. Razgovarali smo sa nekim od pristalica naprednjaka koji su ovde praktično još tokom popodneva počeli da dolaze organizovane autobusima. Na desetine autobusa je bilo kako iz Beograda, Jagodine, pa kao što rekao i iz Pančeva. Rado govore o tome što za njih znači Srpska napredna stranka, ali ukoliko ih pitate o onom gorućem problemu, a to je iskopavanje litijuma, tu uglavnom ne bi da iznosi svoje mišljenje ili, kako kažu, neka se struka pita, neki od njih čak su nam i zamerili što su im postavili to pitanje, jer kako kažu, današnji dan je za slavlje, a nije za takva pitanja kao što je da li su za iskopavanje litijuma. Ako struka kaže da, onda da. Kad bi vas neko pitao, recimo, na referendumu? Da, ja nisam ni rudar, ni stručnjak. Mislim, do sad se kopalo, Srbija živjela i od zlati, od bakli, od srebra, od nečeg će živjeti dalje. Verovatno to će da odlučuje neki pametni i stručni ljudi. Mi smo običan narod. Ovaj narod je malo uman, jer on ne razmišlja da treba narod, omladina, da živi sutra. Od čega? Od vazduha. Ne može od vazduha da živi niko. Znači, vi ste za iskopavanje? Za iskopavanje, normalno. I to je naša prednost koju nam je Gospod Bog podario. Ali imate neku vrstu straha da bi... Ne, ne. Nema straha. Od čega? Od čega? Od vode? Od zagađenja, recimo. Ma kako zagađenje? To su samo napumpane prazne priče. Jeste za iskopavanje litijuma? Ne daj intervju. To me ne dajem nikom. Zašto pitate to danas kada to nije tema? Ne možete me to pitati. Što? Ne možete, zato što sam posvećen današnjem danu i proslavi rođendana na Srpske napredne stranke. Molim vas. I nemate odgovor. Molim vas, molim vas. Srpska napredna stranka, današnji dan, nemojte kvariti, ovo je proslava. I dakle, što se tiče tih zvaničnih izjava, završen je taj zvanični deo, poslednji se okupljenima obratio Aleksandar Vučić, kao i Miloš Vučević, rekao je da 2026. i eventualno 2027. Srpsku naprednu stranku očekuju odsutni izbori i da je na njima potpuno da pokažu šta su do sada uradili, kao i Miloš Vučević, i on je imao neku vrstu poruke da će biti procenjivana odgovornost. Ponovo je pomenuo i rekonstrukciju vlade i, kako kaže, neće biti mesta za one kojima je slikanje najvažnije i kojima je lični interes u prvom planu. Na kraju videli smo u javnosti, nakon dugo vremena, i osnivača
Srpske napredne stranke Tomislava Nikolića uz hvalospeve na račun njegovog naslednika Aleksandra Vučića. Čuli smo i poruku simpatizerima Srpske napredne stranke da prate Aleksandra Vučića i da svako onaj, kao što su rekli Vučević i Vučić, kome interes bude u prvom planu, a ne državni interes, i da za njega neće biti mesta u Srpskoj naprednoj stranci, kako je rekao, najbolje da se sam skloni ili da bude sklonjen. Majo. Hvala ti, Žana. 16. rođendan, 16 minuta vatrometa skoro. Idemo sada do Čačka, tamo je u toku protest zbog mogućeg iskopavanja litijuma, tamo je i naš Nenad Božović. Nenade, ekološki aktivisti evo ponovo poručuju, nećete kopati. Pa da, to je ono što se čulo ovde na protestu u Čačku, koji je počeo pre negde prilike oko sat vremena, i više puta smo mogli da čujemo od okupljenih tu već rečenicu koja je opšte poznata u Srbiji: nećeš kopati. Inače, ovaj protest organizuje SEOS, Savez ekoloških organizacija Srbije. Ono što je jedan od članova SEOS-a i moderator ovog protesta, Jevđenije Dimitrijević, poručio pre početka, jeste da će svi okupljeni na protestima i blokadama zapravo poštovati Ustav. A kako i na koji način će oni taj Ustav braniti, zavisi od toga kako će reagovati vlast, odnosno kako će imati korake i na šta je sve spremna da ide. A poručio je da je vlast dotle spremna da ide da bi čak mogla i da zarad ostvarenja nekih ciljeva i žrtvuje ljude. Otprilike negde smo na polovini ovog protesta, potrajaće on sigurno, jer je ostalo još nekoliko govornika da se obrate. Jedan od onih koji se obrati ovde prisutnima je i Zlatko Kukanović iz Nedamo Jadar. Šta je ono što nas očekuje u narednom periodu? Kombinacija blokada i protesta, ali tako? Tako je, tako je. Pošto sve institucionalne borbe smo iskoristili, istrošili, i videli smo da ova vlast nema sluha ili je uzela institucije pod svoje i radi šta hoće. Kada smo mi u pitanju, institucije su veoma brze, ali kada su naše krivične prijave ili tužbe, oni nemaju sluha. Tako da naša je građanska obaveza da branimo Srbiju, i kada institucije ne rade svoj posao, mi moramo da izađemo na ulicu, da protestujemo, da blokiramo, jer to nam je još jedino preostalo i mi nećemo ništa tuđe, samo svoje ne damo. Nas očekuje uskoro još neka nova blokada, možete nešto da nam najavite? Pa imamo u subotu blokadu u Šapcu, na zaobilaznom putu za skretanje, za Jevremovac. Organizuje se blokada. Sutra imamo protest ispred gradske kuće u Loznici. U 10 časova počinje sednica Skupštine grada. Na dnevnom redu nije prostorni plan, ali postoji mogućnost da oni mogu da urade dopunu dnevnog reda i da stave tačku prostornog plana, tako da moramo biti prisutni i moramo biti pripravni da ako pokušaju to da izglasaju, da to ne dozvolimo. Očekuje vas imenovanje novog gradonačelnika ili gradonačelnice, pošto se pominje da bi možda mogla da bude i žena. Recite nam, da li će prostorni plan Loznice biti nešto što će biti prioritet za ovaj grad i dalje? Sutra na sednici je na dnevnom redu ostavka prethodnog gradonačelnika, a sad da li će biti ovaj predlog novog, to ne znamo. Oni imaju neki, ja mislim, vremenski rok od mesec dana da predlože iz redova odbornika novog gradonačelnika ili gradonačelnicu. Pominje se između Dragane Lukić, narodne poslanice, koja je na vanrednoj sednici predloga zakona za zabranu iskopavanja i eksploatacije litijuma se bavila ličnim klevetama mene i mojih kolega saboraca, a nijedan argument nije rekla u podršku kompanije Rio Tinta. I imamo drugog kandidata koji se pominje, to su sve nezvanične informacije, Željka Marjanovića, koji je bio koordinator Mačvanskog okruga. Znači, bukvalno između njih dvoje, to ćemo vidjeti šta će se dešavati, ali svakako, kogod dođe i kogod bude pokušao da potpiše, mi ćemo biti tu da ne dozvolimo
jer oni ne mogu da odlučuju o sudbini ne samo Nedeljica, Loznice, već o sudbini cijele Srbije. I da li su oni spremni da na svoja pleća stave krst, da potpišu uništenje Srbije? Hvala vam što ste govorili, Zenija. Evo, čuli ste Zlatka Kokanovića iz Nedamo Jadar. Još jednom ću da podsjetim gledaoce, još uvek traje protest protiv iskopavanja litijuma ovde u centru Čačka, koji je počeo negde pre nešto malo više od sat vremena. Hvala, Nenade. Nenad Božović javio se iz Čačka. A u nastavku Dnevnika pogledajte. Ko je kriv što predsednik Srbije danas nije u kazanju? Moj prijatelj Aleksandar Vučić mi je rekao da bi voleo da vidi ovaj region uskoro u Evropskoj uniji. Pre toga pričamo o pucnjavi u srednjoj školi u Sarajevu. U dvorištu srednje škole metalskih zanimanja u Sarajevu rano jutros maloletni učenik ranio je drugog učenika, takođe maloletnog. Povređeni dečak nije u životnoj opasnosti, počinilac je u pritvoru. Tužilac koji je naložio vršenje uviđaja i obavljanje svih drugih radnji je ovaj događaj okvalifikovao kao krivično djelo izazivanje opće opasnosti i lahka tjelesna ozljeda. Ovaj maloljetnik je lišen slobode i on se trenutno nalazi na kriminalističkoj obradi u službenim prostorijama Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo, o čijem statusu će nakon kriminalističke obrade odlučivati nadležni tužilac. Poduzeli smo sve procedure predviđene pravilnicima i zakonom. Obavijestili smo policiju, obavijestili smo hitnu pomoć, kontaktirali smo roditelja. Na videozapisu sve može vidjeti, mi smo cijelu školu pokrili sa video kamerama i policija je uzela te sve, izuzela snimke i vidi se tačno kako je došlo do situacije. Jako zastrašujuće, zaista sam zabrinuta kao roditelj. Imam dijete, znači 12 godina, koje naravno ide u drugu školu, ali sutra se može desiti u toj školi. Kako su djeca odgojena, dobro je ovo još, jer djeci dati nasilne igrice, to nije ni malo dobro. S obzirom da imam iskustvo tamo iz Srbije, iz Beograda, što se desilo u Ribnikaru prošle godine, mislim da je to zabrinjavajuće. Ispitivanjem svedoka nastavljen je parnični postupak u slučaju Ribnikar u kom je 27 članova oštećenih porodica tužilo dečaka koji je počinio masovno ubistvo u Beogradskoj osnovnoj školi. Suđenje je pratila reporter Kana Novaković. S obzirom na to da su danas o svom nalazu svedočili veštaci koji su veštačili članove oštećenih porodica, ročište je zatvoreno za javnost zbog zaštite ličnih podataka. Na današnjem ročištu su saslušani veštaci koji su razjasnili pojedine psihološke i psihijatrijske kategorije i odgovorili u suštini na pitanja koje su tuženi imali, znači predstavnik porodice Kicmanović. Oni su uložili određene primedbe na njihove nalaze koje smo, nadam se, danas razrešili. Na ročištu se pojavila i predstavnica komisije sudskih veštaka koja je veštačila maloletnog KK koji je u maju prošle godine ubio 9 svojih vršnjaka, čuvara škole i ranio još 6 osoba. Ta komisija je izradila izveštaj o sposobnosti za rasuđivanje dečaka, ali predstavnica nije o tome svedočila zbog toga što je sudija zatražila da se sadržina izveštaja u narednih 15 dana dopuni pobrojavanjem samo medicinske dokumentacije koja je korišćena. S obzirom na to da je punomoćnica tužene porodice Kecmanović od komisije veštaka tražila da se medicinska dokumentacija i niz izveštaja koji su sačinili njima dostavi najpre, predstavnica koja je veštak kazala je u sudnici da za to moraju da se obrate sudu jer su i sami veštaci na isti način dobili dokumentaciju. Suđenje u ovom parničnom postupku u slučaju Ribnikar nastaviće se 11. decembra. Ana Novaković, N1 Beograd. Poljski premijer Donald Tusk posetio je Beograd i to je razlog što predsednik Srbije danas nije na samitu BRICS-a u Kazanju, kaže sam Aleksandar Vučić. Poručuje da ga je poljski premijer saslušao i oko Kosova i oko rata u Ukrajini. A Donald Tusk prvo je progovorio srpski, a onda je ponovio da se od Beograda očekuje uvođenje sankcija Rusiji. A pošto je on kriv što ja nisam u Kazanju, na samitu BRICS-a, onda je i on
želeo da me sasluša. Hvala za taj gest. Znam da nije bilo lako da se, moj dragi prijatelju, opredeliš za razgovor sa mnom, iako si imao vrlo atraktivnu političku ponudu u istom trenutku. I ja to visoko cenim. Preneli su mi veoma značajne poruke po pitanju članstva u Evropskoj uniji i napretka Srbije. Ja verujem da su otvorili, a vi znate koliki sam ja skeptik i više skeptik nego realist, otvorili su neke nove vidike i neku novu nadu da je moguće da očekujemo u budućnosti, ne bih da kažem ubrzanja, ali neku vrstu nešto drugačijeg odnosa u sve ono što je potrebno da mi uradimo. Poljska podržava evropski put Srbije. Bez Srbije Evropska unija nije kompletna. Moj prijatelj Aleksandar Vučić mi je rekao da bi voleo da vidi ovaj region uskoro u Evropskoj uniji i da je podržao početak pregovora s Albanijom i Severnom Makedonijom, zato što, kako on kaže, kada imaš uspešne komšije, uspešan je ceo region i želja napretka i brzog rasta. To je veoma važno i zato sam ja toliki fan EU proširenja. To było po serbsku. Samo Donald, smem da kažem, nikada niko nije ovako govorio srpskim jezikom od svih naših gostiju, a posebno ne od premijera, i to zaslužuje on aplauz. Neću da krijem, dakle, premijer Tusk bi želeo da vidi punu usklađenost sa evropskim deklaracijama, odnosno u pogledu sankcija protiv Ruske federacije, i kao što vidite, ja tu uopšte ne krijem od vas. Mi odlično razumemo zašto u tim pitanjima odnosa sa Rusijom imamo različite poglede. Ali takođe sam i uveren da će naš razgovor doprineti, i ovdje ne govorim ni o kakvom pritisku, nekoj monolitnijoj politici u Evropi. I Srbija i Unija imaju isti interes i nema razloga za nerešive konflikte. A do kraja dnevnika i ova tema. Tamari Skrozi, nagrada za novinarsku hrabrost i etiku, Dušan Bogavac. Da nije novinara koji gore, teško da bismo ove godine imali išta što se bezuslovno može nazvati medijem. Da nije tih što se bune, bore i viču, imali bismo medijsko zgarište. Pre toga pričamo o sudbini takozvane Lekine vile. Nakon višegodišnje rekonstrukcije, vila Ravne na Fruškoj gori napokon je rekonstruisana. Međutim, kako ova vila sada izgleda, nismo uspeli da snimimo, pošto je sve u vezi sa njom i dalje tajna. Ekipa N1 uspela je na kratko da priđe vili Ravne, gde su nas obavestili da to više nije javno dobro, već vojni kompleks. Ne znam, jer vi znate šta je vojna tajna. Znate šta je državna tajna? Državna tajna u sred javnog nacionalnog parka. Pokušali smo da posetimo čuvenu vilu Ravne na Fruškoj gori. U sred razgovora prekinuo nas je glas sa razglasa. Čujemo? Kažite. Uhapsićete nas. Nalazimo se u nacionalnom parku. Glas sa razglasa ubrzo se otelotvorio ispred nas. Vaše podatke da se reguliše to što ste snimali, znači to morate da izbrišete. Da izbrišemo? Tako je. Nećemo izbrisati, došli smo ovde da snimamo prilog o tome šta se ovde nalazi. Vila Ravne, poznatija kao Lekina vila, više nije javno dobro, kažu vojnici. Sada je vojni kompleks. Oznake ili table koja bi na to ukazala, ni na vidiku. Do 2021. godine bila je u nadležnosti pokrajine. Potom prelazi u državnu kad počinje njena rekonstrukcija. Od tada sve u vezi sa vilom Ravne postaje tajna. Radovi su završeni ove godine, a tajnost je ostala. Od početka je to išlo protivno zakonu o zaštiti prirode. Znači, oni su krenuli u građevinske radove, rekonstrukcije bez uslova zaštite prirode, i to je bio prvi indikator da tu nešto nije kako treba. Ni nacionalni park, ni pokrajinski zavod za zaštitu prirode, niti inspekcije apsolutno nisu imali više ingerencije na tim šta se ovde dešava. Šta se dešava sa vilom, pokušala je da sazna i novinarka portala 021. Dočekala je koverta sa natpisom strogo poverljivo, bez konkretnih informacija.
najproblematičnije zapravo što nisu odali ni cenu, jer kako bi to moglo donesti štetu u interesu Srbije. U redu je da ti ne daju projekat, ako je sad objekat za službu bezbednosti, nešto što mi ne smemo da znamo gde se ulazi, izlazi, gde su možda tuneli, šta god već tu da postoji, ali da ne znamo cenu je stvarno apsurdno, jer bi poreski obveznici morali da znaju koliko oni plaćaju nešto. Decenijama vila od kulturnog i istorijskog značaja. Danas tajni vojni kompleks, usred prve zone zaštite prirode nacionalnog parka. Umesto taj objekat da bude u funkciji nekoj opšte korisnoj civilnoj funkciji, da bude neki naučno-istraživački centar, biološki istraživački centar, da bude dostupan javnosti, on je eto tako zagrađen sada pod kamerama, video nadzorom i zabranjen je pristup. Vila Ravne sagrađena je između 19. i 20. veka. U njoj je često boravio prvi čovek jugoslovenske policije, Aleksandar Ranković Leka, zbog čega je i prozvana Lekinom vilom. Čemu tajnost? Pitali smo sve nadležne. Niti jedan odgovor nismo dobili. Sanja Kosović, N1, Sviloš. Posle imenovanja za direktorku baleta Srpskog narodnog pozorišta, Aja Jung za N1 kaže da misli da je to za ovu instituciju dobra vest. A na optužbe da je funkciju dobila zbog podrške SNS-u, odgovara da je poznato da se ona nikada nije bavila politikom. Imala sam ja dobre saradnje i sa ministrom Kojadinovićem, i sa ministrom Lečićem, i sa ministrom Markovićem, Vojom Brajevićem, Nebojšom Bradićem. Znači, imala sam ja, tu je nekih 11 ministara. Znači, verujte da... Je li to važno? Jeste, jako je važno. Važno je biti dobar sa ministrem? Ne, važno je imati komunikaciju sa Ministarstvom kulture i važno je imati jedan ovako veliki festival. Sad, ako postoji ta neka stalna hajka, mene ona iskreno zabavlja i verovatno da je jedan deo onoga što sam ja uspevala da uradim u ovoj sredini dobro utemeljen upravo na inatu. Novinarska nagrada za etiku i hrabrost Dušan Bogavac dodeljena je Tamari Skrozi, novinarki agencije Fonet. U obrazloženju žiri ističe beskompromisan, častan i profesionalni rad Tamare Skroze, kojim skoro tri decenije brani osnovne postulate novinarstva. Da nije novinara koji gore, teško da bismo ove godine imali išta što se bezuslovno može nazvati medijem. Da nije tih što se bune, bore i viču, imali bismo medijsko zgarište, a ne kakvu takvu medijsku zajednicu. Da nije tih što vode na izgledu napred izgubljene bitke, oni moćni i silni odavno bi nas pregazili, ugušivši svaku naznaku slobodne reči. Zbog svega toga neopisivo sam ponosna što danas stojim ovde sa vama, sedim tačnije, na strani svetla. Među kolegama i koleginicama koji su se borili i koji se bore, ne štedeći nikoga i ništa, a najmanje sebe. U Srbiji i dalje bez kiše, a kada se očekuje promena, zna naša Sara Botić. Narednih dana vreme je pretežno sunčano, uz košavu i prosečne oktobarske temperature. Do daljeg ćemo se nalaziti pod uticajem grebena visokog vazdušnog pritiska koja se proteže sa juga pa preko većeg dela Evrope. Ono nam donosi i nešto topliju vazdušnu masu, tako da je temperatura vrlo prijatna oko prosečnih oktobarskih vrednosti. Ipak noći i jutra su i dalje sveža, po dolinama dolazi do formiranja i zadržavanja magle u prepodnevnim satima. U petak će vreme biti delimično oblačno, uz duže sunčane periode, padavine se sutra ne očekuju. Duvaće umeren jugoistočni vetar pojačan u košavskom području. Minimalna temperatura imaće vrednosti od 4 stepena na jugoistoku do 9 na severu. Maksimalna temperatura sutra između 17 i 21 stepen. Za vikend i početkom iduće sedmice vreme sunčano, bez kiše, sa maksimalnom temperaturom uglavnom preko 20, lokalno do 23 stepena. Stabilno vreme i prijatne temperature pratit će nas sve do kraja oktobra, a promjena vremena nazire se početkom novembra. Gledali ste Dnevnik, u 8 gledajte Newsnight, a od 9 Branislav Šovljanski u 360 stepeni razgovara sa glumcem Miodragom Mikijem Krstovićem. Budite uz N1.